Юрнія дна нас відвіла, Юрнія дна нас відвіла, ліпотом се вечне славі, єр є хвале све скупіла, віла камі сарце траві. Ніть обіти, ніть я біла, ньой так мена касе праві. Ліпотом се вечне славі, Юрнія дна нас відвіла. Верхунєє ведра чела, врідна ти се круна види, от косице кує сплела, којом злату не завиди. Свакому је радост вела, кад ју добро разувиди. Врідна ти се круна види, верхунєє ведра чела. Обарве су танке і чарне над чарнима над очима. Чарне очи када сварне, чловік тугу премда има. Туга му се сва одварне за веселје које прима. Над чарнима, над очима, обарве су танке и чарне. При румених њеје усти остао би куралј зада. Зубики су дробни густи, како бисер кисе склада. Слатку ричцу кад из усти би рек, мана с неба пада. Остао би куралј зада, при румених њеје усти. Блажен којој буде гарлит, гарло и врат били гладак. Срикја га ће прем за гарлит, живити ће живот сладак. Жарко сунце неће харлит, да му појде на западак. Гарло и врат били гладак, блажен којој буде гарлит. Липо ти је ју стрепећу, пар си били снига и млика. Тере очи на ње мећу, ки жалости ишћу лика. Јер не могу сладкост већу умислити дови квика. Пар си били снига и млика, липо ти јој устрепећу. Парсти јој су танци били, обли, тузи, правни, прости, где би зелен винчац вири, али круну од вриједности. Кога не би прихинили од лефанћа да су кости? Парсти јој су правни, прости, обли, тузи, танци били. Од свих Господј кесу годи, Господщина њој се проси. Ме у њим јер кад ходи, то ли липо кипу зноси. Би рећу, танчац да изводи. Тим се она не поноси. Господщина њој се проси, од свих Господј кесу годи. Грихота би да се стара, ова липост узорита. Боже, киси свим од згара, чин да буде становита. Не дај вриме да ју схара, до скончања сега свита. Ова липост узорита, грихота би да се стара.